Pozdrav ljudi, pozdrav svima i dobrodošli u Shein Clip. Ne zaboravite da ostavite like na ovaj video, subscribeujte se na kanal i uključite sve notifikacije kako ne biste propustili niti jedan sljedeći klip ili like. Hajde ljudi da probamo za ovaj klip da dođem na jedno 3000 lajkova ako želite još Rocket League na mom kanalu. Hvala Rocket League Exchange na sponzorisanju ovoga videa. Na ovom sajtu možete da kupujete razne iteme na bilo kojoj platformi po nižim cenama nego što biste platili u tradu. A također možete platiti na razne načine. Osjetite link u deskripciji. I danas, ljudi moji, kao što možete vidjeti, nalazimo se ponovo u Rocket Ligu. Stigo je jedan mali update u Rocket, naime dodali su konačno NASCAR Bundle, ili ti, oni su ga nazvali NASCAR Fan Pack, u kojoj imamo tri nova auta, također su dodali i ovaj free item, znači možete svi da dobijete trail NASCAR-ov, tako da sada ćemo da ga klejmamo za 0 kredica, veliki, veliki pozdrav, ovo ću definitivno koristiti zato što brutalno izgleda. Kao što možete vidjeti, trenutno imam 3020 kredita, malo sam se tradeo i tako to. Idemo ljudovi da kupimo novi pack, znači NASCAR 2021 fan pack, limited time. Šta sve dobijamo u ovom bundlu? Ovo je ludilo. Znači, dobijamo NASCAR Toyota Camry, Chevrolet Camaro i dobijamo Forda Mustanga Burazeru, Chidžara. Ovo je trebalo da izađe 9. maja, ne znam zašto je izašlo 7. ali nećemo se žalimo. Također dobijamo i ove Goodyear točkove i dobijamo neke razne dikele, znači 500 nekih dikela različitih s ovim reklamama, kao što možete vidjeti, koji izgledaju brutalno. Znači, ovo je nešto što je falilo Burazeru u Rocket Ligu, znači trke, NASCAR, ovo je ekstra. Dobijamo također ove bandere, znači sve i svašta dobijamo, bukvalno za 2000 kredita dobijate 3 automobila, što je ovo stvarno, stvarno super stvar. Tako da, idemo purchase bundle. I naravno ljudi, ne zaboravite da koristite moj support creator kod Đura Frizura u item shopu u Rocket League ili u bilo kojoj drugoj igrici koju imate na Epic Gamesu, čak možete koristiti kod i u Fortniteu ili u bilo kojoj drugoj igri. Tako da, idemo da kupimo ovaj pack. 2000 kredita, bam. Pogledajte šta smo sve dobili za 2000 kredita, definitivno jedan od najisplatljivijih bundla, znači 3 automobila dobijate, između koji su Toyota Camry, Chevrolet Camaro i Ford Mustang, znači 3 legendarna auta, tako da sada ćemo da pikamo sa jednim od njih, a to svi znate koji će da bude auto, jedan od mojih omiljenih. Sad ćemo da napravimo novi preset i nazvat ćemo ga Mustang, znači pikamo sa Mustangom Burazeru, ništa me apsolutno ne zanima. Pogledajte vi ovog maca na Buraz. Šta ćemo da mu stavimo? Koji ćemo dikel da mu stavimo? Uff, ovaj crni mi se najviše sviđa Buraz. To ćemo za blue, a za orange, aj za orange ćemo ovaj shell kao. Jo, kako dobro izgleda, brate. Ovo je predobro, znači ovo je prejako. Aha, možemo da im biramo i ove boostove. Ajde, izabrat ćemo ovo za blue, a ovo za orange, a? Čisto onako malo da se sprdamo. I da vidimo šta još imamo tu. Aha, goal explosion. Šta ćemo za to? Ajde, koristimo airstrike. To nam i nije toliko bitno. A, NASCAR. NASCAR ide sigurno na blue. A na orange šta bi moglo da ide? Pa možda da ide ovo. Tako. A u Burazeru motor je ludilo. Nemate pojma, znači koliko sam hajpovan za ovo čudo. Znači, pogledajte samo 5 posljednjih automobila. Titanium White Fennec, Lamborghini Huracan, Toyota Camry, Chevrolet Camaro i Ford Mustang. Pa ne može bolje, brate. Znači, ne može bolje. Pišite mi dole u komentarima da li želite da snimim i video na Toyota Camry i Chevrolet Camaro, da vidimo kakvi su u igrici. A u današnjem klipu ćemo da testiramo Mustanga. Znate da je to jedan od mojih omiljenih automobila, tako da idemo odma u 1v1 da opičimo neki meč, pošto nam malo fali zapravo da uđemo u champ 2 u 1v1, tako da džiđara, brat. Naravno, nisam se ni zagrevao ni tišta, jel ono, kome to još treba, jel? Au, ljudi. Kako ide ovaj Mustang? Šta je ovo, sine? Uuu, kako ovo čudo je! Ja ne mogu da vam opišem. Kao da igram neku drugu igricu. Znači, tako imam osjećaj. Prebrzo se okreće, brate. Znači, igramo protiv Homeless Pabla. Protiv beskućnika Pabla. Pa beskućnik, a igra Rocket League. Veliki pozdrav. Ne, kaj nemam kuću, ali imam PC da igram Rocket, ono. Boli guvo. Ja, ovo je neki profesionalac, nešto kao. Evo ti profesionalac, saš da primiš go. Vidi, ladno neće. Juu!
Dobro je, rekao da će ovo da omašim sine da se roknem. A pogledajte kako izgleda crn Ford Mustang sine, prejako znači. Baš se brzo okreće, jao, kako je ovo čudno, e. Tačno kod igram neku drugu igricu, tako imam osjećaj. Ovaj lik je neki teški profesionalizam koliko ja vidim. Ili možda ipak nije, brate, znači dao sam mu dva, ono, najlaganija gola ikada. Ali ono, mislim, žurio tata sine. Konačno se u borac Mustanga ubacili u igru, pa ja ne mogu da verujem koliko sam to dugo čekao, e. Au, al me brat zeznuo znači. Lik me rešio na proste faktore. Ajde, ajde brate, skipaj, šta ima da gledaš koji klinac. I jao. I jao, šta omaš je lik. Brate, ja mislim da nikad nisam dao lakša tri gola. Ovo, nevjerovatno nešto. S kim ja igram bre? Koji je ovo rank čovječe? Ovo, silver. Vidi ga, vidi ga, vidi ga. Lik se nešto fleksuje kako može da radi aerijale i ovo ono. I onda primi četiri gola onako lagana. Ne seli da je ovo odbranio Borazeru. Et, misliš mene na te lagane fore, brate, pa nisam ja od preključe. A možda i jesam BM u sepete, za malo da me reši na ovu foru. Ali zapravo rešim ja njega, razumeš, 4-1, ćao zdravo, bre. Nema tu cijele mile, znači Mustang kad je na igri, brate, to je gotova priča. A ja, ne, nemoj takav god da mi zabiješ. Dobro je, da imamo kakav je sa flikovima. I jo, bio bi dobar sa flikovima kad bi ja znao da uradim flik, ono, to bi bilo baš cakano. E, jesam Bilmez, brat. Kako ako zeznem flik svaki put, čovječe? A to da se ne zagrem. Aj, pustit ćemo ga nek ide na ovo. Idemo da li će ide na ovo. Ali mogu da kažem da mi se mnogo sviđa auto, znači... Možda čak više i od Lamborghinija. Mada tu su negde, tu su negde. Lambo nam je bio odličan i ovaj auto je odličan, tako da ne znam, ne znam. Brate, bukvalno ono sa Octane-om i Fenecom više nikad neću igrati. Mislim, ja lik zabija neke žvrljave golove, ali ja sam isto zabija, tako da ono... Mislim, uopšte ni ne gledam na rezultat i to sve apsolutno me ono baš briga. Samo želim da testiram auto da vidim kako se ponaša u samom gejmu i mogu da vam kažem da je ovo stvarno ekstra. Meni je ovo izgledalo kao da sam ja udario loptu. Ovo ću morati da pogledam još jednom. Ovo je bilo baš, baš čudno. Ajde, dobro. Ne znam kako uspio da me uništi s obzirom da sam ja skočio na loptu, ali dobro. Rocket League, fizika, brate. Nekad stvarno nema veze s vezom. Je lik nastigo? Pa se ti zezaj, Đuro. Brate, šta radi ovaj lik? Ovaj lik mnogo čudno igra, ali sad će primi jedan go. Ali vodi nas 6-5, brate. Nekad igra jako dobro, a nekad igra haotično loše. Znači, apsolutno mi nije jasan ovaj lik. Vidi ga, vidi ga, vidi ga. A dobro, neće svaki fazon da ti uspe, buraz. Jao, sad će tu da mi leti nešto, jao. Aha, hoćeš. Ćao, zdravo, bri! Tiš meni tu neke fazone da bacaš, a? Nema, brate, Mustang kad te nabije Borazeru, nema tu priče. Ćao, zdravo! 6-6. A u Borazeru uvijek kad igram ove 1-1 šitove, znači uvijek bude ono nenormalno mnogo golova. U, da li to ide go za nas, da li to ide go za nas? Bam! 7-6. Ali ima još 52 sekunde, tako da i dalje ima šanse da stigne. S obzirom da lik nije za zezanciju, jako dobro igra. I ja sam njega uništio i on mene. Veliki pozdrav. Kao što sam rekao više puta, 1-1 je jako zeznuta playlista, jer tu bukvalno jedna greška vaša i vi primate gol i to je to. Zato ima toliko golova stalno. Uff, ovo sam odbranio majstralno, znači. A, opet je teo da me uništi smradi. E, ovdje me rešio. Ovdje me rešio doktorski, morat ću brzo da se vratim. Ali nemam boost, to je problem. Da. Kako lik igra, buraz, znači, lik u vazduhu, ono nije normalno. Pogledajte šta radi, znači. Lik je dobio tu. Znači uradio je dupli flip reset. Jel mene neko sprda, brate? Ja ne mogu da uradim jedan flip reset, on je uradio dupli. Znači koji klinac? Ako ja ovog lika dobijem, ono, ne verujem. Znači idemo overtime 7-7. Znači bez zanci ovaj lik igra 500 puta bolje od mene. Ja ne znam kako sam ja uspeo da dođem možda do ovakvog nekog rezultata, ali dobro. Zapravo znam, on ima mnogo bolju mehaniku. Ja se malo bolje pozicioniram i to je to. Evo, sad će da mi zabije go. Bravo, što sam se iznervirao sad, brate. Znači, igramo 2 na 2, 2 na 2 nisam igrao 100 godina, ja mislim da sam champ 3, ako se ne varam, baš dugo nisam igrao Rocket, znači, malo sam ga zapostavio, pravo da vam kažem. Au, al me lik rešio. Opasni su, opasni su. E, pa neš, bato, neš. Ajmo sada, reši tog patatefeu, kako se već zove, gledaj ga, kakva imena čoveče. Reši jednog. E, džaba ja što rešim jednog kada ovaj drugi uleti. Ajmo, follow in. Opa, je li to go?
Bravo, folovine! Idemo, niš, familio! Gledajte vi, folovina, koliko je opasan bata. Rešio ih, znači, a ovaj tim je drokno ovog drugog, ne se seri. I opet smo crni. Crni komamba. Ne znam šta je teammate ovdje pokušao, ali ovaj... Uff... Kako sam ovo odbranio, znači toliko sam se usro da sam kliknuo i tabi 600 dugmića u isto vreme, ono. A, followin opet zabija laganica, go. Znači, džiđara, brate, ja ovdje ne moram ništa ni da radim. Ja sam tu samo da branim, razumete? Kako ovaj proletao, WTF. Evo ga, evo ga, followine. Kaka pas, e. Ajmo, followine. Šta je ovo, čoveče? I jao. Ne, nisam očekio da će tako da se odbije lopta. Joj, još me ovaj uništi, pa bem ti sepete. Ajmo, Hasane. Au, al sam ovog lika zeznuo sada, vrate. Lik se izgubio, bukvalno. Uđi. I bem ti sepet, neće da uđe lopta nikako. Au, al se odbila. A koliko vidim, niko nema ovog Mustanga, buraz. A dobro, mislim, danas je izašlo, tako da ono. A meni je, kao što sam rekao, Mustang je jedan od najboljih automobila i najljepših, tako da... Bukvalno sam morao da ga uzmem, ono. A, ja, ovo ne valja. Da, ovo ide u go. Tu bukvalno ništa ne možeš da uradiš. Gledaj što mi lik kaže, what a save. Wow. Ja ne mogu da verujem kakav lik je. Koje toksikare, brate. A, bazi, to protivnik da ti kaže, onda znaš da je Bilmes. Evo ga. Bravo, folovine, legendo. Reši majmune, bre. Ovo dobijamo, najverovatnije. Ma da, folovin, brate, lik nije normalan. Šta radi? Gle ga, opa. Ali ih je rešio, brat. Ovo se odbila lopta. Ali Mustang je džiđara, baš me zanima kako se ponašaju ona druga dva auta, mada mislim da su relativno ista. A, jao, koji team play, jeste vi vidjeli ovo sada? Ajmo, folovine, reši, brate. Ma, bravo, legendo. Doca, doca, urniše ih. Dobro, bre, hoću ja dati jedan go, čoveče. Stalno ono, idem i lupam i dajem paseve, nikako ja da zabijem go, bijem u sepet. Šta im radim? Pustite ovo, nema nijedan go, a opet imam više bodova. Gle, ovaj lik ima 80 bodova samo. WTF, burazaru. 5-1, e. U, ovo moram da letimo. Bam, to je to, to je to. Je li ide ovo u go? A ni vamo nema boosta. Opa, opa. Daj, vrate, pa nijedan gol neću dati do kraja tekme. Pogledajte ovo. 6 golova lik zabio. Duše, ovo sam mogao da mu ukradim, ali ajde neću. Iako je, treba da bude moj gol. Ali da, ovo je čičo mičo gotova priča, brate. Džiđara! Gledajte vi Mustanga, burazeru. Pogledaj ti, macana, e. Kako dobro izgleda, ja ne mogu da verujem. Evo, ulazim u sljedeći game. Nadam se da ću jednom dobiti ovog Mustanga koji je nanđarast. Da ne igram uvijek sa crnim. Evo ga. Da vidimo, igramo protiv Inakena i Zalarini. Zalarini. Ne znam zašto naš teammate ima fora 300 ping. Op, ali me lik zeznuo teammate. Ali dobro je, na kraju je sve ispalo, okej. Jako mi je čudan ovaj boost, pravi čude zvuke, ne sviđa mi se iskreno. Au, šta mu je Mustang napravio, buraz. Urniso lika. Evo ga, followin, brat, u akciji. Ide. Ma ide lagano, idemo niš. Mustang burazeru. Nema, zna se kako ide NASCAR stil. Samo bahato, samo bezobrazno. Žurili smo. Ovo mi je jedan od omiljenih bandola, definitivno. Evo ga, još jedan golčić. To laganica. Šurimo, žurimo. To je to, gledaj ovo. Znači, vrlo prosim opušteno. Ošo, brate, puburek. Opa, opa, pas neki. Nisam vidio da ga je... Šta je ta, šta je ta? Nisam vidio da ga je bumpo. Au, omašio lik cijelu loptu. Uf, ovo neće valjati. Realno ništa ovdje nisam mogao da uradim. Nisam imao boosta. Ali dobro, mislim da dobijamo ove likove lagano. Evo ga, ide lagani go. Trebao bi. Ne seri da je odbranio ovo. Dobri su protivnici, ne mogu reći. Ali mi smo bolji, ide. Uf, odbrani BMW sepet. Ovo će ljudi biti napeta tekma. 2-2 sada. Pa bem ti sepete! Ide! To je to. Brate, hat trick lagani. Šurimo do pobjede. Gledajte ovaj šut, sine. Bam! Gdje si pošao, bre? Au, nisam vidio da će... Tako da ide, ali eto. 4-2, brate. WTF, sine.
Znači, Mustang da povede, brate, šurimo lagano, ono prvo smo izgubili glupavo, ali ovo dalje laganjeze, brate, laganjeze. Prošu partiju on mene kerio, sad ja njega, razumeš, 4 gola, vrlo profesionalno. Samo ovaj boost mi jako smeta, ovaj zvuk, tutulu, tutulu, tutulu. Sad igramo protiv Niklausa i Kijevana, Keanu Reevesa. Opet smo crna mamba. Sada šurimo do te pobjede. I gledajte na kojoj se mapi nalazimo, na Ranch Simulatoru, brad. Uf, ne se seri, provalio me lik. Skonto me. Aju, šta uradio frajer, ja ne verujem. Gledajte vi doce, kao op op op, čao žuri me. Dobro, Followin je to mogao da odbrani, ali iskreno ja sam ovdje bio kriv. Uf. Kako sam ovo odbranio, brate. Bilo je jako zeznuto. Ijo. Kako fejk na brata. A se lik zeznu. Bravo, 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 Followine. Jeste vidjeli kako je poleteo, brat? Ja ne verujem. Znači, rešio ga tata. Ijo. Ne se seri da je ovako udario loptu, brat. Au, ovo ne valja. Da li je moguće da ga ovako ukenjalo, e? Followine, ne sam ovo da dopuštamo da nam se dešava, bre, ovako ovi glupi golovi, bre. I onda primimo ovakav gol. Veliki pozdrav. Sad će ovaj da mi leti tu ko neki bilmez. I zeznuo se frajer totalno. A ja nemam boosta. Tako da, very nice. Ali zato Followine lagano rešava. Dobro, imamo 3 minuta još da se vratimo. A ja, ovo mi se ne sviđa nikako. To je to, to je to. Ajmo, Followine. Nije video. Ajde, Followine, cepnije, bre. Šta čeka ovaj moj teammit? Ovo je što ja nemam boost. Ali zato sam ih izrešavao lagano. Ajmo, Followine. Šta čekaš, bre? Jao, pa mogli smo 6 golova da damo, bre, do sad. A, jao. Ovaj auto loše utiče na druge automobile. Uplaše se, bukvalno, kad ga vide. Mislim, kad ima 2 tone auto, ono, kako se neće uplašiti. Mislim, ne je nužno ovaj, pošto je ovaj manje teži. Da, da, teško da ćemo uspjeti da se vratimo iz ovoga. Jep. Ali svakako, jako, jako lepo smo igrali. Auto Mustang je odličan. Naravno, napišite mi dole u komentarima da li želite da probamo i Toyota Camry i Chevrolet Camara, a i ajde da klejmamo ove neke rewardce, neke džidžabidže, šta već. Uglavnom, ljudi moji, to je bilo to što se tiče ovoga videa. Ne zaboravite da ostavite like, share i subscribe na kanal, a mi se, ljudi, vidimo u nekom sljedećem klipu ili live-u. Pozdrav svima!